Vozači teretnih vozila i autobusa u međunarodnom prevozu od 4. decembra poštovaće radno vreme prema zakonu o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima, što je do sada bilo regulisano zakonom o radu. Upotreba tahografa, vreme upravljanja, pauze i odmori ostaju isti. Poštovanje propisa u unutrašnjem saobraćaju će se takođe obavljati u skladu sa ovim zakonom umesto sa zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima. Kazne za nepoštovanje propisa kreću se od 30 do 100.000 dinara. Bilo kakvo odstupanje od zakonom navedenih pravila ugrožavanje svog i tuđeg života. Podsećamo, krajem juna ove godine jedna žena izgubila život dok je 86 osoba, među njima i deca, teže i lakše povređeno tokom prevrtanja turističkog autobusa kod Bubanj potoka. Istraga još nije utvrdila da li je reč o umoru vozača ili nepoštovanju pravila.